Dobar dan, dragi moji gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije... Domaćica! Nadam se da ste lepo proveli ovaj vikend koji je iza nas i da ste u novu radnu nedelju krenuli onako kako dolikuje, sa osmehom na licu. A i ako niste baš bili dobre volje, mi smo ovde danas da vas pre svega raspoložimo i da vam damo neke korisne savete i zanimljive recepte. Ali ono čemu ćemo se mi danas posvetiti jeste zdravlje. Hajde da malo unesemo zdravlja u naše kuhinje. Danas spremamo nešto zdravo. Može, publiko, vam se sviđa? Ideja. Malo za promenu, da vidimo kako je to zdravo se hraniti. Moramo da dokažemo da zdrava hrana nije toliko dosadna i da ne mora da bude neukusna. Zato smo mi doveli kraljicu fitnesa i zdrave ishrane, Maju Dimitrijević. Majo! Dobar dan, Majo. Dobro nam došla u domaćicu. Hvala, bolje vas našla. Drago mi je da te vidim i drago mi je da ćemo kuvati nešto zdravo i da ćemo, ja se nadam, dokazati našim gledalcima da u domaćinskim kuhinjama može i zdravo da se sprema. Zdravo, brzo i ukusno. Dobro, šta spremamo danas? Ajde, reci. Danas ćemo spremati pileću salatu. Evo, da piletina pileće belo meso i što više povrća dodate, sigurno će biti ukusnije. I napravit ću jednu, evo reću vam jednu ideju. Uvek kao prilog volimo da stavljamo krompir, pirinač, sve je to okej. Super je, to su ugljeni hidrati. Sve to moramo da pripremamo. Ima nešto mnogo brže, ovsene pahuljice, koje osim onog kako ih ujutro spremamo u nekoj kaši, možemo da koristimo i kao prilog. Stvarno? Znači, dok ja budem... Što pravimo neki pire od ovsene pahuljice? Ne, samo ćemo ih preliti vrelom vodom i sačekati da upiju dok budem spremala o salatu. A onda što više dodamo začina, bit će ukusnije. Dobro, ja sam skeptična, ali ajde da ti verujem. Ajde, probat ćemo pa ćemo videti. Ajde da krenemo. Tu imamo iseckanu piletinu. Jeste, pileće belo meso, razno povrće za salatu. Prvo ćemo, evo, ajde da ugrajemo vodu. Dobro. Možeš meni da daš šerpicu, ja ću sipati vodu. Pa ćemo nastaviti dalje, a ti krećeš da pržiš piletinu, pretpostavljam. Jeste, ja ću da pržim piletinu, a prelit ćemo ovsene pahuljice, da dok se sprema piletina, sva voda upije. Reci ti meni, Majo, kad si ti počela zdravo da se hraniš? Sigurno ne od rođenja. Ne. Ja sam bila profesionalni sportista, karatista, od 11. do 21. godine, reprezentativac. Ali tada jednostavno nismo imali svest o zdravoj ishrani. Mada smo se mnogo bolje hranili nego što se hrane današnje generacije. Izvini, je dosta ovo? Da. Roditelji su nam spremali kuvanu hranu koja je bila, da kažem, prilično zdrava. Pa dobro, ali koristili su naše mame i zapršku i nijedno jelo, prosto kuvano nije bilo bez zaprške. Nije bilo bez zaprške, danas možemo to malo i da izostavimo. A kada sam postala fitness trener, ima tome 8 godina, onda sam počela i zdravo da se hranim i volela bi da naglasim da ja stvarno nisam od onih koji tvrde da možemo biti zdravi i zgodni samo ako jedemo piletina, brokoli i tako prestrogo. Znači, neki balans je najbolji. Pa dobro, ja mislim da možemo sve da jedemo samo u ograničenim količinama i da prosto znamo za neku meru. Ne možemo sad da sedemo i da pojedemo 300 grama čokolade, kao što ja to nekad volim da uradim. Ne bi valjalo. Ali kockice čokolade neće nam ništa uraditi, jel tako? 20% ishrane može da nam bude nezdravo. Dobro, ajde, ajmo da radimo i da pričamo, da ne gubimo vreme, prosto hoćemo da budemo praktični, brzi, da pokažemo da i sve može brzo da se spremi. Malo ulja staviti. Maslinovo ili suncokretovo, šta staviš? Pa ja volim, na primjer, od koštica grožđa. Zato što ona nema ukus. Za salate koristim bundevino ili maslinovo, tako ja volim i to je okej, zdravo. A za pripremu najviše volim koštica grožđa, nema ukus i onda mi je to nekako najlepše. Da li spremam slatko ili slano, to mi je najbolje. Nešto smo naučili danas. Jeste. Ulje od koštice grožđa. Da. Reci mi, Majo, ti si trenirala karate godinama, bila si reprezentativac, je li tako? Koliko ti je palo teško da prekineš sa tim? Ti si to prekinula kada si se porodila. Jeste, kada sam ostala trudna. S obzirom da sam studirala ekonomiju, nekako ostaje ceo fakultet da završim i morala sam da postavim prioritet. Tako da, tada sam se okrenula fakultetu i završila ga. I to sa bebom. Sa bebom, da. 3 godine si imala, tako? Mislim, 3 godine fakulteta. Da, ostalo mi je još 3. Svaka čast. Možemo aplauz za Maju.
ali završila sam fakultet, radila u struci posle i kada je Luka porastao, s obzirom da mi je i Luka ušao bio u profesionalni sport, bio atletičar, državni reprezentativac kod čuvenog Topića je trenirao, sve do upisa fakulteta, onda sam se ja vratila sportu, onome što najviše volim, tako da tada sam postala fitness trener i otvorila svoj fitness studio koji je najbolji u Srbiji i zvanično proglašen. Zvanično si dobila priznanje. Kako si se osjećala tada kad ti znaš da radiš svoj posao, najbolje što možeš i da daješ sve od sebe, ali prosto i to priznanje nekako prija. Jeste, vratila sam se sebi. Nekako kada sam otvorila svoj fitness studio, brzo sam dobila tu nagradu, odmah u prvoj godini, nakon godinu dana, a ove godine moram da se pohvalim. Dobila sam nagradu za fitness ličnost godine. Pa bravo, Majo, bravo! Tako da, nekako na pravom sam put. Ne, sad ti pored mene, ja više nemam izgovora da ne treniram. Da. Tako da morat ću da se posvetim treningu. Ide li to ulje? Zagrejalo? Samo još malo da se zagreje. Dobro, i šta ćemo prodati? Staćemo piletinu i onda dodajemo, da seckam ja ovo povrće. Da. Dobro, ovo je oprano sve. Jeste. Samo da ja uzmem jedan nožić i da vidim sa publikom. Ajde, spremite palice, hoću nešto da vas pitam. Šta mislite? Da li ona najukusnija tradicionalna jela mogu imati zdravu zamenu? Zeleno da, crveno ne. Pa otprilike 50-50. Šta ti kažeš, Maja? Pa da, naravno da mogu. Mogu? Mogu. Sarma može da se menja. Pa, gledajte. Ja bih naglasila da neke stvari zaista je okej, doslovno onako tradicionalne, da ih jedemo ponekad. Ali ne bi baš valjalo da sarmu jedemo svaki dan. Pa dobro. Ali ona sarmica od zelja sigurno može da se napravi najzdravije moguće. Zelje je zdravo, je li tako? Dobro. Mjesto da imamo izvor, bilo bi bolje da je organsko. Dobro. Ako imamo ikakvu mogućnost, ono nekako, nekad što je bilo normalno i na selima zdravo, eto sad je to baš retko i to sad najviše tražimo. A čekaj, a pirinač? Pirinač je okej. Da, ja bih voljela samo da ljudi ne hejtuju ugljene hidrate. Dobro. Bilo bi dobro da svako ko je zdrav, eto ja pričam o zdravim ljudima, ko nije, valjalo bi uvek da dobije neku preporuku lekara vezano za ishranu, ali ko je zdrav da ne izbacuje ni jedan izvor makronutrijenata. Znači, okej je da jedemo i ugljene hidrate, to je ono pirinač, krompir, nije nezdrav. Krompir je okej. A znaš šta, ja sam recimo primetila, ja sam neko koja je odrastao na krompiru. Bila sam jako razmožena kad sam bila mala, jela sam samo pomfrit i to je bilo to. Znači, za svaki obrok pomfrit, krompir u svim mogućim oblicima, ali sam primetila poslednje vreme kad pojedem krompir ja se nadujem. Da li od načina pripreme ili od krompira? Jel ga i dalje jedeš kao pomfrit? E, pa znaš šta, kako da ti kažem, nije mi zanimljivo samo da ga skuvam i da ne stavim jedan začin. Ne mora da se skuva. Ajde da napravimo pomfrit u rerni. Dobro. To je okej. Znači, samo, eto... A kako da mi bude onako hrskav? Biće hrskav. Stavite na papir. Dobro, na pek papir. Onako jeste. Iseckate u formi onako kako volimo pomfrit. Dobro. I naprskate, na primjer, znate kao ima u spreju maslinovo ulje? I bit će ukusno, verujte mi na reč. Dobro, probat ćemo. Lijepo, začinite. Ako neko voli i ljuto malo dodaje, obožavam inače da dodajem. Neki da vidim da li imamo nekog ovde gurmana u publici. Ko je ovde najveći gurman? Ti? Šta ti misliš o zdravoj ishrani? Pa zdrava ishrana je okej, ali s obzirom da sam ja iz Vojvodine, mi volimo da pojedemo i slaninu, i uštipke, i kajmak, i to sve tako zajedno. Volite sve masno. Masno, nezdravo, tako da ja sam više za ovu nezdravu hranu koja je u našoj tradiciji. A dobro, šta misliš, da li zdrava hrana može da bude ukusna tebi? Naprimjer, kao jedna, sad ne znam odakle si iz Vojvodine, ali... Iz Pančeva. Iz Pančeva, da. Pa ja zdravu hranu povezujem, nažalost, sa jednim periodom života kada sam imala jedan zdravstveni problem i u tom momentu sam jela isključivo bareno. Znači, ne začinjeno, bezukusno, totalno. Tako da meni zdrava hrana asocijacija na to i tako da ne, nikako. Volim začine, volim so, volim one četiri bele smrti, šećer, so, brašno, tako da... Ali ja verujem da sve može naći svoju zameru. Evo, Maja će danas da nam dokaže da mi možemo da napravimo zdravu hranu i da bude ukusna. Nadam se da će me ubediti. Evo, imamo ovog najveće gurmana ovdje iz publike, koja je slanina na prvom mestu. A da li ti jedeš svaki dan tako? S obzirom da si, vidim, zgodna. Imam sreće što imam dobru genetiku sa mamine strane. Sa mamine i tatine strane, ali uglavnom
Mama je zaslužna za moj izgled, inače da jedem, da je ogledalo kako jedem, ne znam baš. Ja volim, na primjer, moje vežbe, ja imam ženski fitness studio. Nijednog muškarca nemaš? Nije, to je ženski fitness studio. A ne primaš muškarce? Ne prima muškarce. O, kakva feministkinja, nema muškarca. Pa šta će oni muškarci, oni vole da vežbaju, čovječe da budu fit? Pa dobro. Kakva je to diskriminacija? Ne, nekom drugom mestu. Ja volim da radim sa ženama jako. Volim ja njih, vole one mene. I šta ja volim? Imam onu vagu koja meri telesni sastav. I često mi dođu, pogotovo je to kod mlađih, kod mlađih onako godine nam pomažu dok smo mlade, da se ne vidi možda i kada jedemo nezdravo. Dobro, to sam. Ali sa godinama, pa, genetika nam baš i ne pomaže mnogo. Dok smo mladi može. Ja volim da ih stavim na tu vagu i kažem, ne zanima me koliko imaš kilograma, samo me zanima da vidim koliko imaš masti u telu i kolika je visina viscelarne masnoće. A viscelarna masnoća nam je mast oko organa. Ne bi valjalo da je visoka, zato što pre ili kasnije uticaće na naše zdravlje. Da, i ona koliko sam ja upoznata se jako teško skida, tako? Da, potrebno je da jedemo zdravo da bi smanjili viscelarne masti. I često mlađe devojke izgledaju dobro, nemaju višak kilograma, ali imaju visoke viscelarne masti. I ja samo volim da im pokažem da same pročitaju do kojih to rizika može da ih dovede. A dobro, samo mi reći što utiče na te viscelarne masti. Kako nezdrava to... hrana. Aha. Nezdrava hrana, znači, brza i neaktivnost. Znači, nekako ljudi predodređeni smo da se krećemo. Meni je mnogo žao kad mi dođu žene, na primjer, sa 40 godina i ja ih pitam kada si zadnji put trenirala, ona kaže nikad. Stvarno. Jo, mene sad sramota. Nemoj da mi kažeš da nikada nisam trenirala. Znaš šta, nisam trenirala, nikada nisam išla u teretanu. Jedino što sam radila, jesam u stvari, ali možda nešto mjesec, dva, ne nešto preterano. Jedino što radim i što praktikujem sada, i baš sam htjela da ti pitam šta misliš o toj vrsti aktivnosti, su tibetanske vežbe. Onih pet tibetanaca. Da. Ne znam da li si čula za to. Jesam, naravno. Ja sam pristalica toga da svako treba da vežba ono što voli. Da. Zato što jedino tada ćemo biti redovni. Pa da. Najbitnije da budemo redovni. A da li treba da se vežba svakog dana? Eto, recimo, pa, te tibetanske vežbe se rade svakog dana. Dobro, to je lagano. Kako ko ima vremena i kako se ko osjeća, ali ne bi trebali da vežba manje od 3 puta nedelju. Mm-hmm. Eto, zato što nekako se rezultat treninga naslanja jedan na drugi. Mm-hmm. Tako da... Ako napravimo veliku pauzu između treninga, nema šta, krećem iz početka svaki put. Eto, pa zar ne pamte mišići naši? Pa ne pamte. Kao pamte je... profesionalne sportiste, a nas za bušance ne. Pa ne pamte 5 dana pauze. Osim ako je neko došao i baš nikada nije trenirao i fizički je u lošijem stanju, onda je potrebno da napravi, da mu se tijelo odmori za sljedeći trening, ajde tako da kažem. Reci ti meni, da li mi domaćice koje vrijeme provodimo dosta u kuhinji, možemo da radimo neke vežbe dok spremamo? Na primjer, ja sam vidjela na internetu, sad ne znam da li je to dobro. Da, za zadnjicu imamo vežbu, kako kuvamo sad kupeže. Pa ovako, ovo pozadi. Da. Može to, jel ima to efekta nekog? A, sve ima efekta. Sve ima nekog. Ajde, ćemo jednu, kako ide, pokažem. Evo, da, to bi moglo. Samo ovako, jel? Idealno, dobro. Da. Znači, samo, drage moje... Samo petuka gore, a petaka prsti gore? Ka sebi. Da. Dobro, dobro, dobro. Pokazat ćemo to. Slučajno imate. Dobro je, dobro je. A možemo i neki čučanj da uradimo. Čučanj ćemo posle. Malo se odaljemo. Čučanj ćemo posle kad budemo pokazivale ove vežbe za istezanje, koje će biti jako korisne svim ženama, sigurna sam. Dobro, Majo, dakle, to propržimo piletinu, da. Ovo smo potopile, ovsene pahuljice, dobro. I to je to. Da, lepše je da skroz upije. Majo, ovo svo povrće ostaje ovako sirovo. Jeste tako, sirovo. To ne ubacujemo u tiganj. Što manje prerađujemo, to je zdravo. To je, pa dobro. Da. Dobro, reci ti meni, da li radiš ovo ovako s krastavcem? Šta je to? Pa ne znam, mene to baba još naučila, mislim, baba je to radila, ja uzela od nje. Odsečeš ovaj prvi deo krastavca i ovako vrtiš i vidiš kao ovo belo, kažu babe da je to sva gorčina iz krastavca. A da li si testirala neki borak da vidiš da li radi? Probat ću. Čekaj, da, evo, da vidim šta kaže publika. Svi rade. Ja, sve, vidiš? Ne, edukovana sam. Vidiš, Majo, nešto i ti od nas da naučiš danas. I baba mi nije naučila nešto. Eto, i ti. Koristan trik, sad da li radi, ne znam. Testirat ću.
Pa prvo da ti kažem, ja nemam gorke krastavce, tako da to verovatno radi. E, pa da, definitivno. Šta si dodala od začina u piletinu, samo mi reci? Ja sam dodala alevu papriku, biber i so. I mala i so koristite, to vam je zdravija. Znači, smemo da koristimo varianta. Alevu papriku. Naravno. Nije ništa zabranjeno. Evo, ova voda je u ovsenim pahuljičnama, boga mi, prilično je upila. Reci mi samo kako krastavac da ti sečem, na kružiće ili na kružiće? Na kružiće, pa da. Evo, pa sad ću da začinim i ovsene. Šta stavljaš u njih? Samo so himalajsku? Dodaću so. Ja mnogo volim ljuto. Pa ću dodati malo i od paprike. Dobro. Rekli smo, znači, da možemo da vežbamo usput. To je tako bolje išta nego ništa, bolje što bi se rekao. Bolje išta nego ništa, naravno. Tako da, drage moje, nemate izgovora. Ako ne možete da stignete u teretanu, možete da vežbate u kuhinji. To smo vam rekli. Čekaj. Šta ti treba, reci? Ljuto. Dobro. Evo ga, ja sam svo povrće isekla. Mislim da sam ti dovoljno pomogla. Jesi, hvala ti puno. Šta ćemo sada? Ovo ja ću to da mešam, ti piletinu spremi. I malo bi bibera također ovdje dodala. Samo da vidim gde je biber. Ja sam to sad po želji. Dobro, da. Evo ga, to je to. I to sada možemo sve da mešamo. Reci mi, ovo ide pored kao ovo? Pa da, ovo ide pored. Znači, dodajete začine koje volite. Dobro. Ajmo to sve da pomešamo i jedva čekam da pokažemo našim dragim damama kako mogu da vežbaju sa stolice. Da se ne pomere. Tako je. Ajmo ovako sad. Ovdje isto također bi preporučila koje povrće volite. To dodate u salat. Jako isto lepo, na primjer, svež karfio i brokoli. Bez da se obradi. Bez da se obradi. Jako ukusno, da. To nikad nisam probala. Ste probali vi karfio ili brokoli bez da ga obarite? Niko nije probao. Ne, probajte. Stvarno je ukusno. To sigurno sme da se jede. Da, sigurno. Nije samo za televiziju. Živa sam. Stavi se neko ulje ili neki začin, nešto? Pa, isto kao ovdje u salatu. Ili mogu da grickam kao jabuku? Može i tako da se gricka. Ja, dobro. U salatu smo stavili maslinovo ulje, malo soli. Da, sad ću da dodam to. Dobro. Što to lepo izgleda. Izgleda lepo. I izgleda, jedva čekamo ovu gurmanku našu iz publike da izvedemo da proba. Što više boja. Da nam da svoj sud. Evo, dodat ću malo ulja. Dobro, dobro. Ništa, moramo dakle da počnemo svi zdravo da se hranimo i da vežbamo. Tako je. Znači, nedopustivo je da se ne vežbamo. Nedopustiv. Nedopustiv. Meni je žao kad mi dođu devojke i na zagrevanju kad ih sve boli. Mnogo sedimo. Mnogo sedimo, tako je vreme. Ok, većina poslova je... Nemaju ljudi vremena. To je stvarno veliki problem današnjice. Ne, to nije opravdanje. Jeste opravdanje za teretanu, da se ide u teretanu i da se vežba, ali kod kuće može. Tako, ima puno online programa. Evo i ja imam online programe i zbog toga znam da puno žena vežba online, znači imaju želju i puno mladih mama. A koliko je kritično da vežbamo sami, bez nekog nadzora? Da li mi dobro odradimo tu vežbu? Možda aktiviramo neki drugi mišić koji ne treba da se aktivira? E pa bilo bi dobro da i online programe uzimate od ljudi u koje imate poverenje. Zato što su i ti programi snimljeni, ja uvijek volim da začinim sa limonom. Dobro, odlično. Umjesto sirćeta, znači stavljamo... Pa da, ja baš. Zdravije. Zdravije, naravno. Zato što... ljudi koji snimaju online programe imaju dovoljno iskustva da kod demonstracija vežbi odmah naglase šta je moguće pogrešiti. Nekako, evo, ja imam dovoljno iskustva da znam šta ljudi uglavnom greše kod svake vežbe i kada snimam online program uvek naglašavam i skrećem pažnju da to ne greše. Ja sam, recimo, radila onaj, kako se zove, mačje provlačenje, ili tako? Dobro, da. Da, i ja sam mislila, ja to radim savršeno sve i dođem kod Evera, on je inače doktorirao na DIF-u i kao, ajde, rekao da vidiš ti kako ja radim ove vežbe kod kuće. Ja mislim, ja treniram kod kuće, vežbam, sve to super. Jao, kad je on meni pokazao kako se to radi, kaže, ne, stavi ruke ovde, idi dole do podu. Ja nisam mogla jedan da uradim. Tako da sam džaba vežbala 10 dana, na primjer, ništa to nije bilo kako treba. Ja sam mislila da radim dobro, a zapravo ništa nisam radila. Pa sada, dobro, mana online programa jeste ta da mi nekako nemamo direktan nadzor,
ali kako se zove, nekako bolje išto nego ništa. I ja, na primjer, kod kuće bez nadzora nikada ne bi radila neke vežbe sa velikim težinama, većim, zato što najbitnije je ne povrediti se. Da. U suštini. I ako radite vežbe bez velike kilaže, onda i ne možete da se povredite i da napravite sebi štetu. Dobro. Znači moramo da obraćamo pažnju od koga uzimamo vežbe i prosto da ne radimo neke preteške. Avokado mi nisi pomenula. Da. Gde ga stavljaš? U salatu. Zašto? Kao što sam rekla da ne bi bilo dobro da ljudi hejtuju ugljene hidrate, mi dobijemo energiju od ugljenih hidrata. Takođe, ono što uviđam kao problem kod žena, uglavnom je da jedu premalo proteina. Znači, kada krenu da drže dijetu, smanjuju proteine, a proteini su nam neophodni za izgradnju mišića. A proteine gde imamo proteini, najviše? Proteini, evo, imamo u jajima, u mesu, u siru. Tako da nemojte smanjivati proteine. Vrlo je bitno. Ja uvek kažem, hajde da obratimo pažnju da imamo protein u svakom obroku. Ne volim da se opterećujemo time da merimo. Ja prva to ne radim. Ne bi trebalo se predamo. Ali hajde da vidimo da imamo neki izvor proteina u svakom obroku. Znači, ovde imamo belo meso. Imamo ovde vitamine i minerale u salati, imamo izvor ugljenih hidrata i šta nam treba? Sve imamo. Izvor masti. A to je avokado. To nam je avokado. Možemo slaninicu preko avokada. Jer malo nađemo neki... Možemo nekad i slaninicu, danas nećemo. Danas, dobro. Danas preskačemo. Danas smo odlučili da jedemo Ajmo, gurman moj, dođi da probamo, da vidimo mi. Da, da, ona svoj sud, samo čas da ja, Majo, uzmem jednu viljuškicu. Izvoli. I šta ćemo još dodati? Dodat ćemo još malo, ovo je isto izvor masti. Dobro, badi Zdrave, badi. Da, što možemo ovako? To da znate, ne preterujte. Neko pomisli kao zdravo je i pojede 200 grama badema, kalorično. Desetak je sasvim dovoljno. Jedna šaka, otprilike, je li tako? Pa, koliko može da nam stane u šaku da to bude to. Eh, hoćemo nas dve sada da damo našoj gurmanki ili kako već da kažem. Aha, dobila je viljušku. Pa uzmi samo odavde jedan zaloga i nećemo da ti damo mnogo. Pošto ti to ne voliš. Salatu nije uzela. Uzela sam meso. Uzela je meso. Stani. Izvoli, Majo. Da. Izvoli. Ajmo. Valjalo bi da zahvati sve. Ajde, da zahvatiš sve, znači i povrće, i meso, i sve da vidimo. E, evo ja ću da dam svoj sud. Probajte osene, nadam se da će vam se sviđati. Lepo si zasolila. Ljudi što su dobre ovsene uz ovu kombinaciju. Samo začinite sa čim volite, to je to. Fenomenalno. Da. Znači, nikad ne bih rekla da ovsena pahuljica može da mi bude ovako ukusna. Mislim, ja uvek spravim ili s jogurtom da, ili... Da, uvek smo tako nekako navikli. Da. Prelijete vrelom vodom i evo, ovo je bilo praktično i za poneti na posao. Da. Zato što je to okej kad se ohladi. Stavimo preko, ne znam, evo ovo. Ili tunjevino, dodate tako nešto. Može sve i hladno da se jede, što je jako bitno za sve koji rade. Da, bitno da bude ukusno i hladno. Odlično, hvala ti mnogo. Što ti misliš? Jel može da ovo prođe? Pa, ukusno, ali mislim da bi brzo ogladnjala. Ma da. Pa mi nismo uspjeli da te ubedimo da spremaš zdravo. Ne. Znači, slanine nema zamenu. Nema zamenu slanine. Ništa, nema vajda tebe. Hvala ti mnogo. Hvala ti mnogo, nju nismo, ali nadam se da nekog jesmo. Hvala ti mnogo što si nam spremila ovaj zdravi obrok, a mi idemo na vežbe da vidimo kako ćemo praktično to nešto da se razgibavamo, da budemo rastegljive, kako da kažem. Može? Vreme je da vam pokažemo kako možete da vežbate kod kuće. Dakle, nemate izgovora. Iako nemate opremu, nemate rekvizite, nemate vremena da odete u teretanu, a kod kuće ste, između obroka, između dve serije, možda i u seriju, zašto da ne, možete da odradite vežbe koje će nam Maja sada pokazati. Evo, ja ću tamo nešto da naučim. Hajde. Ajmo, Majo. Znači, nismo u opreme, ali evo, prilagodit ćemo lagano. Može i u štiklama da se vežbe. Kako ne? Ajde prvo da krenemo od glave, malo da zagrejemo. Jao. Znači, nisi trenirala. Boli vrat.
Evo, ajmo malo ovako, da. Preko. A hoćemo i vi sa mesta, ajde, pomozite nam. Ajmo, da. Da vidimo, ajde, vidim da. Koga boli vrat. Ajmo malo kružiti. Ako vas boli na istezanju, molim vas, krenite hitno da trenirate. Pa ja neću moći dalje da snimam. Mučit ću se. Ajmo drugu stranu. Dobro. Dobro. Može nešto lakše. Lakše nema, ajmo ramena. A, to može. Tu sam dobra. Ovo nazad. Dobro. Da. Malo i unapred. Ajmo unapred. O, dobro, dobro. Ajmo sad malo dodamo ruke. Plivamo, plivamo. O, tako, unazad. Ajmo napred. Dobro. Onako, razgibavanje. To. Razgibavanje. Pa leteću da. Posle ovoga. Imam i čili, mogu da poletim. E, ajmo ovako sada, malo da prokrvimo. Ajmo. Dobro, dobro, dobro. Stiskamo. Idemo, beremo trešnjice, beremo višnjice. Ajmo. Ajmo, ajmo, svi sa mesta, nemojte da zabušavate. Uvek držite ajmo, pravu beri, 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 beri. Da. Ajmo jedno pet puta. Ajme, drage moje domaćice, nadam se da i vi ispred vaših televizora ovo radite. Nemojte da zabušavate. Nije ništa teško, kad mogu ja možete. Ajmo ispred sebe. Isto hvatamo nešto. Isto. Dobro. Aha, samo do ovde. Da. Dobro. I? Isto, tako ćemo jedno pet puta. Dosta više, moja, nemoj preteruješ. Moram za prvi put. Dobro. Ajmo čučanj. Ne znam, ajde. E, to sam, htela sam da te pitam. Radim ja čučnjeve, ali uvek nekako vidim ja meni to lako ide. A zašto mi lako ide? Ja to kao samo ovako i radim. Onda skontam da mora koleno, ne sme da pređe prsa. Yes. Ja to ne znam. Ne mogu. Kako da održim ravnotežu prosto, vidiš? Evo, noge, gledaj. Uvek napravite da vam bude, nemamo svi ni istu širinu kukova i iste mogućnosti. Znači, koliko su znači, kukovi? Negde u širini kukova otprilike ili malo šire, kako vam je zgodno. Pokret je baš kao da hoćemo da sednemo pozadi. Znači, ne napred, baš kao da hoćete da sednete pozadi. Pa tebi je super kad si u patikama, ja u štiklama. E, pa dobro, teška situacija. Znači, kao da hoćemo da sednemo i šta je bitno da je otvoren grudni koš. Ali znači, ja to ne mogu da uradim nikad nisam u patikama, nikad nisam u štiklama, zato te i pitam. Prosto, kako postoje da... Postoje neke predvežbe. Da? Kad mi dođe neko ko ne može da uradi čučanj, prvo ide na stolicu, na onu klupu, ustani, sedi na stolicu. Dobre. Pa je sljedeće, kad savlada to, uhvatimo se za onaj ripstvo. Znači, nemamo više pomoć klupe, ali se držimo za nešto što stoji fiksno i sedamo. Pa znači, sledeći ja moram da reks, ono što se pomera, pa tek onda ide čučan bez ičega, ako smo početnici koji ne možemo da izvedemo. Znači, ti meni sad hoćeš da kažeš da ja moram da vežbam za vežbu. Da. Ako ne možeš da uradiš, da. Dobro, sljedeći put kad se budemo vidjeli, eto meni jedan zadatak da prosto se pripremim i da znam da uradim čučanj sljedeći put. Može. Majo, hvala ti najljepše. Hvala tebi. Sportski pozdrav tebi. Hvala vama što ste bili moji divni gosti. Hvala i vama što ste gledali još jednu domaćicu. Eto, da lepo isplatimo ovaj prvi radni dan i da spremni dočekamo sutrašnji utorak. Mi se gledamo i sutra u emisiji u kojoj gosti kuvaju bolje od mame i pričaju zanimljivije priče od komšinice. Volim vas domaćica!